Anita, recite nam, najavili smo koncert u subotu. Koncert je deo projekta Starino Stara planino, pa recite nam nešto više o samom projektu. Projekat je pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture. Radi se o etnomuzikološkom istraživanju sela Gornjeg Visoka, gde smo obilaskom tih sela pronalazili talentovane pojedince koji još uvek znaju te pesme tradicionalne, koje su se onda pevale tokom izvođenja, sprovođenja nekakvih narodnih običaja. Te pesme smo snimali i beležili na terenu, potom izradili notne zapise, pesama i melodije igara i lab anotaciju, odnosno zapis koraka na koji način su se te igre u stvari igrale. Kad smo prikupili taj materijal i uradili notne zapise, izvršili smo selekciju i klasifikaciju pesama i igara i potom je usledio nekakav uži izbor svih melodija, obzirom da ih ima jako puno. Uvežbavanje tog repertoara bilo je sa ženskom i muškom pevačkom grupom Doma kulture i prvim folklornim ansamblom Doma kulture. Paralelno sa probama pevačkim radilo se i sa korepetitorom, koji u ovom slučaju je Aleksandar Vasov, vrstan poznavalac narodne tradicije, instrumentalne, ali i vrstan kavalista. Imali smo sreću da smo upoznali Aleksandra, obzirom da danas je jako retko pronaći svirače uopšte na duvačkim instrumentima, tim tradicionalnim instrumentima, a pogotovo nekog ko tako dobro svira. Kruna ovog projekta u stvari biće izrada DVD-a, koji u ovom slučaju radi P-kanal, na kome će se naći 8 pesama običajnih i 2 narodne igre. Prethodio je izrada audio snimaka i pesama i igara u studiju Doma kulture, gde su za ton bili zaduženi Dragan Kostić i Nemanja Pešić. I kad budemo završili ta snimanja za DVD, odnosno spotove, kruna čitavog projekta biće u suštini koncert Starino Stara planina, na kom ćemo prikazati neke od zabeleženih pesama i igara. Koliko su ovakvi projekti značajni, da kažemo, za omladinu da ne zaboravi i da se upozna na neki način sa svojom tradicijom? Svakako da su značajni, obzirom da svi krajevi Srbije su etnomuzikološki istraženi. Naime, istraživanje svojih korena jeste u suštini upoznavanje sopstvenog identiteta i očuvanje tog identiteta. Pirot je najmanje istraženo etnomuzikološko područje, time se zaista retko ko bavio, ne postoje nikakvi ni video ni audio snimci, što je zaista šteta. Tako da ovaj projekat u suštini ne samo da je promocija folklora pirotskog kraja, već ima i značajnu ulogu u promociji srpskog folklora, jer je ovo čitav jedan deo Srbije na kome se neguje potpuno malo drugačiji način pevanja, drugačije melodije, drugačije građe, drugačije igre, koji će se uvrstiti, dakle, u srpski folklor.